Koji? To je. Daj sedi ti, Nisam bila pijana, bila sam onako samo pripita figo. Željna da te Branko Jura škola, stand-up komedija. Da je napravio. Priča. I Branko mu nešto se... To je ono tipa kafana koja je ista već 30 kusur godine, ništa, čak stoljke. Ako bude 4,50 na polugodište dobije iPhone 16, da baš motivisano. Opa, voto. Da. I kako je ide? Pa ide okej zapravo. Prva godina faksa, da smo mi bili zajedno. To je suština neka Slavonija da se prodaje. To je uvijek lakša karta. A sigurna karta. Joco, voziš li Joco? Onako slabo. Dobre. Mogu da te pokupim pa ako ćeš da odemo dalje zajedno negde, samo Jovanu da odbacimo do Stepe gore. Pošto su stvari i sve. Ajde, javljam ti se kad budemo blizu. Ajde, ne vrem. Ćao. Okreni prosto rukom, kako držiš telefon u ruci. Okreni samo telefon kontra okreni telefon. Ne kontra. To. Zar vam nije žao da Mabilo nema klavicu? Ima sve dirke. Bakšiš 3 dana sklanjam u stranu. Misliš, Igor? Češće se sad mnogo biti. Ovako izgleda kao bolje. I onda kao, kako ti? Ne, veruj mi da ne kapiram. Kako ne kapirate vama? Da ti vidimo, kredi se. Maslo je kore, vidi. Nemoj zašto. Ne kore, nego ove unutra. Gde lupi? Ovaj kraj lupi. Moj brat, kad smo od Slobodana Praljka popili. Jona, gdje ćemo da izađemo? Ćemo izađemo na televiziju. Na informeru. Nemoj da ja izađem, ja sam na bolu. Ja volim na... Moj koji je prethodno nije stigla ni da pojede. Onda te voli, a vrlovači se. Muzika je čula da se snima. Tišina na setu. Jel te smara ova mina?
ove dva lica politike u prvom delu objašnjavam kako zapravo političari žive, a drugi deo pesme je moje mišljenje. Ušao sam u lovu, ali nikad putem stranke. Čuvam obraz, jako treba, uzet ću iz banke. Sve što ste pokrali od nas sa moje kapke spojiti neću dok ovo sranje ne ode odavde. A šta je, brate, svi nose kravate, glume komandante, lopovi, ubice. Ne bi se setili da osude krivce, ubice, teroriste, đavole i lopove. Uf, da li si realno da si pustila toliko svetla u ovu kuću? Pa nije mi milo, nekako se smejem. Nekako bi bilo što ne gleda mene. Dođi blago, dedi, ovamo. Pa kad uhvatiš te, deta da živa pa bije. Ja sam stigao, mi se nisam kasnije, ja sam se i vratio i izudarala imaju prstom i možda sam 15 minuta da kasnije na čas. Ja, sad dece nema u to vreme. Mislim, još Jelena bilo 8. razred, pa njih je samo 7 iz Mokušice bilo. Da. Pa razumiješ svi to, Mica tvoja, pa Anđelka Milić, Milorad, ne znam, to je Brigor ide, pa da pričam mlađevi, pa ima 30, 40 iz Mokušice, ja znam, nema šanse da ima niko na putu. Gledali su svu noć neke modre kiše u starom. Nije bilo sunca, nije bilo ptica, ničeg nije bilo. Jao, kad bi znao ko je sada ljubi, ne bi zubi. Jao, kad bih znao ko to bere, kaj sije. Još ne dozrede. Dobro, kako je zatvorila? A da bi se okrenuo da si ti videla. Nema drugi. To je jedino. A? Da. Ajmo, baby. Hari peva pesmu. Što si ljuta, ja? To što sam bez obraza. Još ti mama i tata.